Nezadovoljstvo građana Srbije povodom nedavno održanih predsjedničkih izbora i situacije u državi nastavlja se i dalje u mnogim gradovima širom Srbije. Tako je bilo i tokom jučerašnjeg dana u Zrenjaninu, gde se okupilo nekoliko stotina ljudi na platou kod Vojvođanske banke negde oko 18 časova. Protesti nezadovoljnih građana organizuju se na društvenim mrežama, a u delo se sprovode na ulicama gradova. Drugog protestnog dana Zrenjaninci su krenuli sa platoa kod Vojvođanske banke uz kraće zadržavanje ispred sedišta Srpske napredne stranke, gde su glasno negodovali, a zatim su nastavili šetnju glavnom gradskom ulicom sve do gradske kuće, krećući se dalje ulicom Cara Dušana i magistralom preko Žitnog trga sve do početne tačke platoa, gde je protest i završen. Usled loših vremenskih uslova nego prethodnog dana okupio se nešto manji broj sugrađana, a neke od prisutnih smo pitali koji je njihov lični razlog dolaska na protest. Razlog okupljanja je taj da podržimo studente koji su izašli protiv ove nepravde, protiv ovog medijskog mraka, ove cenzure i svih ovih radnji nelegalnih koje su doveli do čega. I prvi razlog je razlog zato što sam ja 96. godine, isto kao ovi sada mladi ljudi koji se okupljaju širom ove naše lepe zemlje Srbije, protestuju, tako da sam ja tada izlazio i branio sam istinu i pravdu. I došao sam ovde, evo, očekujem moju porodicu, ženu i decu da dovede, ja sam sa posla, da podržimo ove mlade ljude u njihovoj borbi za pravdom. Jer ovo je stvarno tiranija, izbori, em su pokradeni, em su u totalnom nezdravom i nehumanom ambijentu, ne samo ambijentu, nego u totalnom rasulu, u totalnom mraku izvedeni, jednostavno to nije to. Lični razlog dolaska na današnji protest je kompletna situacija u ovoj našoj napaćenoj Srbiji, a i razlog je što imam troje dece koje su još neki maloletni, neki su mlađi punoletnici, kojima treba naći mesto pod suncem u ovoj Srbiji, a situacija kakva je, teško će to biti, jer okolnosti u kojima smo sprečavaju nas da kao, odnosno mlade, sposobne, pametne ljude da dođu na pravo mesto, zbog toga što na svim nivoima vlada negativna selekcija koja je preneta sa stranačkih na državni, odnosno na nivo vlasti. Znači, oni koji se laktaju, koji na prljav način podmuklo spremni su na perfidne stvari da bi došli na nekog svog mesta. Regularnost i šta da bude nešto pošteno, da bolje živimo, da bude neke promene, ne znam drugo šta da kažem. Stvarno smo... Vidimo da je danas manji odziv naših sugrađana, da li mislite da polako odustaju od protesta? Pa ja mislim ne, zbog kiše moguće. Pala je malo kišica, pa ja kažem ne bi trebalo da odustanemo. Pa nezadovoljan sam, evo ovaj primer, vi ste došli kao KTV da intervjuišete ovde po gradu, ali medijska blokada je u stvari ono što nas okružuje i u stvari glavni problem je to, medijska blokada i stari ljudi koji u stvari ne vide zašto smo mi ovde. Ovde uglavnom ima starijih, ali ima i primere ljudi koji ne znaju šta se stvarno dešava u državi. Zbog toga smo danas ovde. Šta misliš, koliko će ovi protesti imati uopšte uticaj? Se nešto promeni? Pa ja se nadam da će uticaj biti pozitivan sad. Svaka promena je dobra ako je neki progres, ako ide u neku pozitivnu stranu, tako da. Da li podržavate ovaj protest? Pa u suštini ne znam šta da kažem. Mislim, sve je rečeno na izborima, tako da ovo sad je protest kao protest. Neko nešto hoće da pokaže, ali misli sve što se trebalo pokazati to je na izborima. Ako su postale neke nepravilnosti, znači to je moralo da se dokumentuje, da se dokaže, da se kaže na tom i tom biračkom mestu taj i taj ubacio je listiće pokojnika ili šta već. Ako su nepravilnosti, ovako, ako je bunt građana, to je to. U neku ruku mogu ga i podržati, u neku ruku ne, sad, eto, prosudite. Pa, moj razlog je zato što je to ovi izbori, zato što su bili jedna obična farsa, znači, nije bilo izbora, bila je predstava, lažna predstava za skupe pare. Zato sam ovde. Šta mislite, koliko će ovi protesti pomoći da se nešto promeni? Pa ne znam, stvarno ne znam, voleo bih, ali ne znam. Voleo bih da se nešto desi, da nemam pojma. Šta mislite, ko stoji iza svega ovoga?
građani, glasači, zar ne? To ljudi koji nisu mogli da se izraze na izborima došli su ovdje, ili tako? To je moje mišljenje. Da li mislite bi bilo pravedno da se izbori ponove? Pa da, ali pod fair uslovima, samo fair uslovi. Znači, medijski mrak da se razbije, birački spiskovi da se srede, tako. Fair igra. Razlog je zato što mi je dosta laži i hoću da povratim svoje dostojanstvo i zbog dece. Kako ističu sugrađani, uzrok nezadovoljstva predstavlja i činjenica da je postojala kontrola medija tokom predizborne kampanje, ali i zahtev da se poštuju jednaka prava za sve. Počelo je, mislim, sa kontrolom medija, jer mi je to bilo neko najočiglednije, i onda poče cijela ta priča, poče informisanje, i skontaš da nisu samo medija, znači ono, sve potpuna kontrola. I sad onda se skupi neka mala masa ljudi i jednostavno je nemoguće da pitate zašto ste ovdje, a da nemate 50 različitih odgovora. Mislim, cijela ta priča, kako i zašto neko glasa, mislim. Imamo tu od krađe glasova, bi pitanje da li su direktno ukradeni glasovi. Pitanje je kako su ljudi motivisani da glasuju i zašto izašli na glasove. Tako da, čitav jedan niz problema, kako se zove, koji ono jednostavno natara čoveka da izađe, ako ništa, bar da prošta, da skrene pažnju, tako neke stvari. Loša vladavina, beznađe, ljudi ne mogu više da skrpe kraj sa krajem, nezaposlenost, partijska država, uopšte ne poštuju se ni najviši pravni akt Republike Srbije, premijer ne može da trči trku za predsjednika s mesta premijera, ni po ustavu, nikako, zloupotrebio sve državne institucije, jednostavno ovo ovako više ne može i mi samo hoćemo da se poštuju jednaka pravila za sve, ne da budu povlašćeni jedni, a drugi da ne budu, znači, jednostavno, zakon mora da važi za sve i da bude sve isto, pravila za sve. Koliki je odziv naših sugrađana danas u odnosu na juče? A možda malo slabiji zato što je kiša, ali verujemo da se sutra će to biti dosta bolje. Kako je kiša padala, nije se znalo uopšte da će protest biti, tako da smo zadovoljni sa protestom. Kakav je dalje plan, dok se ide? Treba da... Postavili smo uslove. Znači, jednostavno, raspisivanje novih izbora, raspisivanje predsjedničkih parlamentarnih izbora, ista kampanja za sve, ravnopravna zastupljenost u medijima, sljedeća stvar, postavka Maje Gojković koja sa mesta predsjednice Skupštine, takođe RTS, da direktor RTS-a podnese ostavku, da se prestane sa blaćenjem političkih protivnika, nismo mi ni narkomani, ni pijanci, ništa, znači mi smo običan narod koji je izašao da izrazi nezadovoljstvo aktualnim vladavinom i ovakvom situacijom u državi, tako da samo to mogu da kažem. Moj razlog nezadovoljstva je sam Vučić. Zašto čovjek očigledno hoće da pravi od ove države Severnu Koreju, mediji su pod njegovom kontrolom. Izbori, kao izbori ovdje u Zrenjaninu su prošli nekako regularno, ali izborna kampanja nije bila poštena. Svi kandidati nisu bili ravnomerno zastupljeni u medijima. Mogu da kažem da smo od 2000. pod okupacijom svaka sljedeća stranka od 2000. radila i isto, non stop jedno isto, prodaja zemljišta, prodaja, evo sad, vode, sad hoće da nam prodaju organe, svi smo dobrovoljni davaoci organa odjednom, znači, prodaju nas za male pare, prodaće nam zemljište, prodaće našu vodu i nećemo više imati ništa, ostaćemo beskućnici. Čime si ti konkretno nezadovoljan? Svim tim, nisam imao detinjstvo normalno, kao ni većina ljudi koji su došli ovde. Tako da smo time nezadovoljni. Hoćemo svoje detinjstvo, dobro, to ne možemo da vratimo nazad, ali hoćemo da naša deca žive lepše. Protestna šetnja u Zrenjaninu trajala je oko sat vremena i protekla je bez incidenata. Saobraćaj je u delu magistrale regulisala policija pa je bio privremeno usporen, a pojedini vozači automobila i kamiona pozdravljali su šetače sirenama. Mogli su se vidjeti razni transparenti koji nose jasne poruke, a čuli su se i zvuci pištaljki i uzvikivanje parola poput Zrenjanin je naš, Zrenjanin protiv diktature, ima nas, za slobodu, jedino revolucijom i mnogi drugi. Na kraju šetnje poručeno je da se protesti nastavljaju i pozvani su svi istomišljenici da se okupe i narednog dana u isto vrijeme na istom mjestu.